Moramo da skupimo 6 predmeta, po jedan u svakoj od duginih boja. Srećom ja imam ovde. Hvatač duge profesora von Drejka, uhuu! Crvena, narandžasta, žuta, zelena, plava, ljubičasta. Hajde, pevajte sa nama! Crvena, narandžasta, žuta, zelena, plava, ljubičasta. Hej, a sad idemo da nađemo sve dugine boje. Crvena, narandžasta, žuta, zelena, plava, ljubičasta. Crvena, narandžasta, žuta, zelena, plava, ljubičasta. Hajde, sakupljači boja, hajde da nađemo nešto žuto. Crvena, narandžasta, žuta, zelena, plava, ljubičasta. Gore je nego što sam mislio. U pravom smo razdobojnom škripcu. Hajde, sakupljači boja, hajde da nađemo nešto zeleno. Crvena, narandžasta, žuta, zelena, plava, ljubičasta. Šta kažete na to? Sada moramo da zapevamo duginu pesmicu kako bi boje mogle da se rašire svuda po klubu. Hajde, pevajte sa nama! Crvena, narandžasta, žuta, zelena, plava, ljubičasta. Crvena, narandžasta, žuta, zelena, plava, ljubičasta. Bravo! Neka bude puno boja! Vratili smo naš predivan raznobojan klub. Ha, odlično obavljeno, skupljači boja.